ljudi, dobrodošli u novi video, ljudi. Danas ćemo da porazgovaramo o malo ozbiljnijoj temi, moram da kažem. Znači, ljudi, htio sam samo da najavim da na ovom kanalu malo će ređe da izlaze klipovi, možda jedan klip po mjesecu na ovom kanalu, a možda i često budem snimao, samo da se zna da ovaj mail preko kog snimam, to je bio sve vreme mail moje babe, a sad snimam babini telefon, ne se zna, na njemu je kanal Ultra Lazar HT. Tako da, obećavam da ću da snimam kvalitetne videe na kanalu Lazar Pro Kralj HT, koji ima moj mail i na njemu nikad neću prestati da snimam. Znate, nikad. Samo sam ovim kratkim... Umukni, ajde! Samo sam, ljudi, ovim kratkim klipom htio da vam ovo najavim. Možda budem prestao da snimam, a možda i ne. Da. A vi, da biste podržali moj novi kanal, na kome ću redovnije da snimam. Danas u jedan izlazi novi video. Znači... Znači, samo sam to htio vam kažem, a do tada ne. Neću da objavljam vas i jedan. Tako da, ljudi, pozdrav!